Dašine Račić. Jok. Kako jok? Gospodine, nemojte se šegačiti s nama. Mi smo ovde na radnom mestu, a vi ste? Ja sam ovde u moje avlije. Evo ovde lepo piše da ste vi, Radašin Račić. Radašin Raković. Sve jedno da li je Rakić ili Račić. A nije sve jedno da li je malo Rakić, onako kipalac...